Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno sučeljavanje Radio Televizije Vojvodine. Moje ime Aleksandra Popović. Pa, iako je svedoci smo svi toga, ekonomija izvojevala retku pobedu nad politikom i podigla granice, odnosno rampe granične koje je politika spustila. Spor između Srbije i Hrvatske koji je onako u punoj meri trajao nekih dan i po nano je ogromne štete. Ne znamo još kolike milionske su u pitanju, ali osnovno pitanje je ko će taj novac da nadoknadi privrednicima koji su oštećeni. Da li izbeglice mogu još ekonomske štete naneti i ovom regionu? Šta je sledeće pretpostavljena opasnost od nekog novog zatvaranja granica? I osnovno pitanje je zapravo u svim ovim pitanjima kako će to uticati na život svih nas i kako će to uticati na ostvarivanje onog željenog cilja da izađemo iz siromaštva. O tome večeras u sučeljavanju. Gospode, dobroveče, dobrodošli. Branislav Nedimović, gradonačelnik Sremske Mitrovice. Dobroveče. Gospodin Đorđe Stojšić, narodni poslanik Lige socijaldemokrata Vojvodije i član Skupštinskog odbora za financije, ekonomista. Dobroveče i vama. Gospodin Milan Ćulibrk, ekonomski analitičar, ali glavni odgovorni urednik Nedeljnika NIN. Dobroveče i vama. Dobroveče. Dobrodošli još jednom u studiju Radio Televizije Vojvodine. Večeras je trebalo sa nama da bude gospodin Miloš Petrović, državni sekretar u Ministarstvu privrede. Dešavaju se i takve stvari i on nije u prilici večeras da odgovara na pitanja, ali iz ministarstva obećavaju da će već neki naredni put biti predstavnik ovde u studiju. No, gospoda, kako je vama izgledalo, posebno vama, gospodine Dimoviću, svi ovi prethodni dani, vi ste otvoreno pismo uputili i američkom ambasadoru i šefu Evropske komisije u Srbiji, jeste, i gospodinu Davenportu i tražili ste da zaštite privrednike koji posluju u gradu Sremska Mitrovica. Tad ste spomenuli da je nekih 3000 radnih mesta ugroženo zbog blokade granice, naveli da postoje problemi da se transport preusmeri na granicu sa Mađarskom. Jesu li, granice su otvorene umeđu vremenu, jesu li vam oni uopšte odgovorili? To je vaša lična inicijativa bila i o čemu se radila? Pa pre svega mislim da se radi o jednoj prilično nesvakidašnjoj pojavi. Sremska Mitrovica tu je jedna od, da kažem, najudarnijih tačaka obzirom na tranzitne rute kojima najčešće ide kompletan saobraćaj prema zapadnoj Evropi, ali ova naša inicijativa, inicijativa grada Sremske Mitrovice, pre svega bila usmerena da zaštiti privrednike u Sremskoj Mitrovici, zajednička inicijativa i moja i ljudi koji rade u Sremskoj Mitrovici i stranih i domaćih kompanija, bila je da na ovaj način odreagujemo, da se obratimo i američkoj ambasadi i delegaciji Evropske komisije. Ali nisam čuo da je bilo reakcije? Apsolutno je bilo. Odgovorili su na vaše pismo? Apsolutno. I kakav je odgovor bio? Mislim, još koliko taj dan, pa sve se to dešavalo u roku 24 sata, naravno. Teško je to i medijski sve propratiti, pošto je bilo verovatno mnogo važnijih događaja, ali nam u Mitrovici ekonomija najvažnije i najvažnije da posluju preduzeće, da rade i dobili smo odgovor iz Evropske delegacije gospodina Davenporta, dobili smo iz američke ambasade, oni su se uključili u proces. Da vam ne pričam koliko je među vremenu mailova razmenjeno sa problematikom koja postoji direktno u Sremskoj Mitrovici. Možda nije toliko dramatično bilo da je bilo direktno ugroženo 3000 radnih mesta, ali tri američke kompanije posluju u Sremskoj Mitrovici i još nekih deseta kompanija koje potiču iz zemalja, drugih zemalja koja egzistiraju na prostoru Evropske unije, i bilo je sasvim prirodno se mi obratimo ovim ljudima da nam pomognu da zajedno, pored napora koje je činila i vlada Srbije, da još, da da kažem, pojačamo čitavu tu priču, jer 700 kamiona je bilo na Batrovcima, a i Horgoš je pre toga dan dva bio zatvoren, potpuno je bilo nemogućeno komuniciranje. Dolazili smo u situaciju da imamo problem sa transportom roba do zapadne Evrope. Znači, nisu samo ove zemlje u regionu bile ugrožene, odnosno Srbija i Hrvatska, kako se predstavljaju naši privrednici, već je tu više zemalja, sve je bilo to povezano. To je jako teško napraviti tačnu granicu. U ekonomiji je to nemoguće. Jednostavno, imali smo problem isporuka robe u Italiju, isporuka robe u Francusku, ima automobilske industrije u Mitrovici. Ja sad pričam iz ugla Sremske Mitrovice, nemojte pogrešno me shvatiti, ali da vam pravo kažem, meni je moja kuća u ovom trenutku najvažnije. Bilo je jako puno ugroženih ugovora. Ko zna kolika je na kraju šteta? Danas sam čuo 45 miliona udruženja transportera da su izašli tom cifrom. Ko zna kolika je ta cifra? Tu ćete neke večeras podatke iz uprave carine. Vi ste iz Sremske Mitrovice. Jeste se i vi držali za glavu tih dana, gospodine Stojšiću? Trajalo je u toj punoj meri blokada granice dan i po.
ne možemo ni da pretpostavimo šta bi se desilo da je trajala koji dan duže, ali možemo se plašimo šta bi bilo ukoliko se ovako nešto ponovi. Pa Sremska Mitrovica je jako loše prošla u proteklih, da kažem, 20 godina, naročito 90-ih, upravo iz političkih razloga. Mi smo imali ozbiljan industrijski centar i tržišta na koje se prodavala roba i izvozilo se i tako dalje. I upravo je i grad i cela Vojvodina su žrtva takvog sukoba. Kada tako nešto ponovo krene, mi uvek se plašimo da može ponovo da dovede do nečega što smo bili svedoci 90-ih, odnosno potpuni ekonomski kolaps. Mi smo izgubili hiljade radnih mesta 90-ih godina, baš iz razloga da su politički sukobi diktirali ono što se dešavalo u ekonomiji i došli smo tu gde smo došli. Sada kada ponovo neki investitori dolaze i u Vojvodinu Mitrovicu i kada nešto pozitivno počinje da se dešava, ponovo imamo situaciju da se zloupotrebljavaju u političke svrhe, u izbornim kampanjama, stvari koje ne bi smele da se zloupotrebljavaju i eto, posledica je da je nekom palo na pamet da zatvori granicu za teretni putnički saobraćaj, što nema apsolutno nikakve veze sa ljudima koji beže od rata, gladi i tako dalje. Ne pričamo o ekonomskim migrantima, pričamo o ljudima, a imali smo i ratove ovde i u Hrvatskoj takođe su imali ratno stanje, znaju vrlo dobro kako ljudi moraju da se snalaze u takvim situacijama i izuzetno je šokantno po meni da neko posegne za takvim merama koje objektivno ništa nisu rešile u smislu izbeglica, ali su nanele veliku štetu privredi. I dobro je ovo što ste rekli na početku uvodnoj reči, da je konačno ekonomija uspela da stane na put nečega. Ranije se to nije dešavalo. Uvek je politika diktirala ekonomske odnose, ali sada vidimo da ipak postoje neki ekonomski interesi koji su iznad politike i dobro je da se i međunarodna zajednica u nekoj meri uključi i da tome stane na put. Jeste, uključila se i čuli smo prvo iz Hrvatske komore da su odmah reagovali privrednici, tražili da to jedno besmisleno stanje prestane. Pa jeste, neke računice, ako bismo pogledali sad samo osnovne podatke, to znači direktna robna razmjena između Srbije i Hrvatske je dnevno oko 3 miliona evra na obe strane, tu negde. I pri tome ono što je jako važno, a mislim da je pogrešna informacija bila, ranije je Hrvatska imala suficit u odnosu na Srbiju, sada, u poslednjih godina, Srbija više izvozi u Hrvatsku nego što ulazi. Eto smo u ovoj situaciji, da, to smo u ovoj situaciji saznali. Tako da smo mi prvi put zapravo gubili više, i to mnogo više. Zato što kad vi pogledate, hrvatski privrednici izvoze uglavnom robu, kad idu na ovu stranu, izvoze robu u Srbiju. I oni se tu zaustavljaju. Ovo što je gospodin Nedimović malo pre rekao, sva naša roba za Sloveniju, za Austriju, za Nemačku, zapravo ide preko Hrvatske. I vi kad dobijete, kad vozač dobije kamiona, putni list, on zna gde prelazi granicu. Ne može on da pređe sa Batrovaca da ode na Horgoš, jer tamo ne može da prođe. Drugo, kvarljiva roba koja je pokvarena. Tako da kad vi pogledate, i drugo, ta blokada je na granici prema Hrvatskoj. Naši kamioni su, i ne naši, turski, makedonski i tako dalje, su stajali danima. Dakle, nije samo jedan i po dan. Jedan i po dan je trajala kontrablokada, što bi rekli, da se neko nauči pameti. I onda smo došli u situaciju da su te štete zaista, sad kad se sve to sabere na kraju, koliko je propalih ugovora, koliko je naših firmi moralo do određenog roka da partnerima u Nemačku, Austriju ili Francusku isporuči robu, a nije isporučilo zbog toga. Ko će da plaća te penale? Pa tko? To su sve otvorena pitanja. Mi još uvek nemamo odgovore na ta pitanja. Ja mislim da naša država se ponašala, naša vlada u ovom slučaju se ponašala mnogo bolje, neuporedivo bolje od Hrvatske, ali mislim da sada greši. Mislim da, zato što je trebalo nastupiti malo oštrije u smislu zahteva od Evropske unije da se poštuju pravila. Mi sad, Nin je u sutrašnjem broju pisao o tome, čini mi se da se niko nije bavio tim aspektom priče. Prekršen je sporazum u slobodnoj trgovini. Naravno. SSP je prekršen. Prekršila ga je Hrvatska. Pošto ga je prekršila, mi smo morali da tužimo celu Evropsku uniju, ako treba, pošto je Hrvatska članica Evropske unije.
Pa da vidimo kako se stvari rešavaju. Premijer je upozorio onom otvorenom pismu, pristao na sve to. E sad o tužbi, ta priča negde u vazduhu još, uvek se ne zna, da li će to biti kolektivna neka tužba ili će... Mislim da od toga neće biti ništa, to je ono što možemo da naslutimo na prvi korak, mi ćemo to da prećutimo da bismo dobili otvaranje prvih poglavlja do kraja ove godine. I čini mi se da ćemo, tu sad mi malo se ponašamo onako kao trgovci. Pazite, opet ćemo doći u situaciju ekonomije. Ekonomija na prvo mesto. Ali imamo jednu prilično čudnu sad situaciju. Sve to sveže, sve to par dana. Pazite, mi još nismo izašli potpuno. Nama su se, tek noće su otvorili prelazi Ilok i Batina. Imamo još dva prelaza koje nisu zatvorene. Nije sve gotovo. Ne bi ja sad tako bukvalno... Da prejudicirate da neće Srbija to odraditi. Ima jedna stvar koja je jako važna. Desila se prošli petak. Baš uoči kulminacije, ja mislim, u stvari već je to bilo za poslednje sati kada je Evropska komisija zatražila od Hrvatske izjašnjenje o okolnostima, kada je prvi put smo videli da se nešto konkretno dešava i u Briselu, do tada je to sve bilo pomalo nemošte. Da vam pravo kažem, bilo je potpuno sumanuto, tužno, ne možete, ne znate kako da objasnite, ja sam bio tamo na licu mesta nekoliko puta u tih nekoliko dana. Migranti vam prolaze na neko van prelaza, a oni koji imaju pasoše, papire, koji imaju legalne dozvole za prelazak tamo, Hrvatska samo spustila, naše rampe su otvorene. Pazite, nije to samo tek dan i po kada smo mi doneli onaj zaključak na vladi. Što najgore, kamioni nemaju kud, gde za se okreni da se vrati. Ne mogu ni napred ni napred, ne mogu da se vrati. Najgora situacija je bila u međuzoni. To je potpuno sumanuta situacija da se tako dešava nešto između dve zemlje, između Srbije i Evropske unije, a potpisan sporazum o stabilizaciji i pridruživanju koji je aktivan toliko, ja ne znam kako da objasnim, plus dan, dva pre toga, Horgoš, gde je sve blokirano, zakrčeno, otvorio se Horgoš, ali se sve blokirao, i ovo što je gospodin Ćulibrik rekao, koliko je onih koji voze kamionđije pokušalo da pređe, ali nisu imali dozvole za prolazak preko teritorije. Pa onda kad su krenuli na Raču, pitanje osiguranja tovara, gde ne mogu da izdrže, jednostavno krenula je, što je danas jedan transporter u Mitrovici rekao, krenula Sava u korito Bosuta, pa krenula da preplave. Jednostavno, neka ogromna količina robe krenula u jednom trenutku na jedan prelaz. Kvarljive robe, ljudi su sedeli po nekoliko dana, dok su gubili rokove, prevoznici sedeli u kamionima, zahvaljujući solidarnosti i meštana i opština su dobijali hranu i piće. Naše ekipe su tamo bile danima. Evo šta njih ovih dana muči. Da li su uopšte spremni da tuže, već im konkretno za prevoznike, sad ćete ih čuti, da li su spremni da tuže, na koji način i pitaju li se ko će platiti te sve advokate, imali smisla takve stvari raditi uopšte. Izvoznik nije izvezao robu, ostajala je ili se možda čak i ukvarila. Prevoznik je izgubio auto dane, ima troškove koji su sada lako izračunljivi, pređeno i potrošeno gorivo, nepotrebno vraćanje i odlazak, plaćene putarine. Vozači su bili tamo, njima se moraju platiti dnevnice, znači pored plate, oni su radili, a nisu radili, ali bili su van kuće i moraju se platiti dnevnice, sve su to štete i normalno ukupna realizacija mesečna je ispod nivoa koji je nužan za reprodukciju, za plaćanje obaveze i sve druge štete koje su teško nabrojati ovako, ali postoje. U situaciji kada su građani i njihovi poslovi žrtve političkih poteza bilo jedne, bilo druge države, pitanje je ko će nadoknaditi štetu. Koga tušti? Mi ne znamo koga tušti. Da li je to država Hrvatska ili neko drugi? Pitanje je tog dokazivanja. Dalje, sudske takse su visoke, advokatski troškovi su visoki, rezultat je neizvjestan i pitanje je da li treba ući u jedan dugotrajan proces sa neizvjesnim ishodom. Šanse za naknadu štete su veoma male, smatra profesor prava Zlatko Stefanović. Za Srbiju i druge zemlje van EU važe opšta prava, te po nadležnosti prevoznici mogu da tuže državu Hrvatsku pred Hrvatskim sudom. Međutim, kad vodite spor protiv države kojoj pripada taj sud, praksa, istorijsko iskustvo pokazuje da sud neće baš rado da osudi svoju državu i da će u tom postupku učiniti sve što može da druga strana izgubi spor, odnosno da njegova država dobije, dakle da joj ne bude naloženo da
naknadi štetu. S druge strane, vještih advokata suprotne strane, izmislili bi se mnogi drugi dokazi, tumačilo bi se zašto niste išli ovamo ili onamo, zašto niste umanjivali to, a jeste, sve se radilo, samo neko što nije moglo da se uradi i tako se desilo kako se desilo. Nadamo se da nećemo opet u nekoj bliže budućnosti gledati ovakve kolone kamiona koje stoje, ne znaju razlog, racionalan razlog zbog čega stoje. Čuli ste ovog profesora. Kaže, pitanje kako će se Hrvatski sud odnositi ukoliko sad hipotetički prevoznici i privrednici Srbije podnesu tužbe. Ja mislim da pojedinačne tužbe nemaju šanse da prođu. Dakle, ajde, budemo realni ljudi. Ako ćemo sad malo se vratimo korak unazad, pričali smo o tome, imate ljude koji su iz Hrvatske pobegli pre 20 godina, imaju tamo svoju imovinu, imaju kuće, imaju stanarska prava, imaju vlasništvo i ne mogu da uđu u te kuće. Možete zamisliti kakve su šanse da na sudu dobijete Hrvatsku državu zato što vam je kamion stajao 3 dana na granici. Ono što je, možda ima mnogo veće šanse, ali nažalost ni to se neće desiti, jeste da država kao potpisnik SSP-a tuži Evropsku uniju. Kakva su tu naša prava kao zemlja koja nije članica SSP-a? Nije moguće da Srbija tuži. Znate šta, kada su ukinute kvote za mleko, Srbija po SSP-u imala sva prava da uvede carinske, odnosno van carinske barijere, pa se onda u vladi krčkalo to 3 meseca dok nije videlo da naše tržište otišlo dođavola, kad preti ono totalni kolaps mlekarskoj industriji, pa su tek onda se setili da postoji po SSP-u mogućnost za uvođenje tih vancarinskih barijera, jer je u jednom momentu izvesne količine mlečnih proizvoda su povećan uvoz 300%. Ljudi, to nije normalno. Dakle, kada imate nenormalnu situaciju, vama SSP omogućava nekakve odbrambene mere. Naša vlada to nije radila iz nekih, verovatno, opet političkih razloga. I sad je to, ja kažem isto... Ali sada ima čistu političku situaciju. Pa imamo čistu političku i mi možemo da se tužimo i onda da nam odlože otvaranje poglavlja za početak pregovore i sad će verovatno se procijeniti da nam je to mnogo važnije u ovom trenutku od jednog dugog i neizvesnog procesa i verovatno će se to... Ajde, samo da gledamo da se ovakve stvari više ne ponavljaju. I možda bi bilo tako i najbolje. Hajmo samo da gledamo da vidimo da se stvarno ovo ludilo više ne ponavlja, jer... To niko ne želi, to je realno. Ali kako biznismenu koji posluje u Sremskoj Mitrovici objasniti da on sad treba da zaboravi na štetu koja mu je naneta, da su mu kamioni dani postali na granici ili duža? Ali za mene je tu bilo jedno drugo, još veći stepen ludila je u tome što kad vi pogledate, recimo to što je uradio hrvatski premijer, on je mnogo više oštetio svoje privrednike nego neke srpske. Najveći vlasnici srpskih preduzeća su zapravo 2 hrvatska velika privrednika, to su Todorić i Tedeski, Agrokor i Atlantik grupa. Oni imaju u Srbiji sada, oni su veći, ovdje imaju više posla od jednog Miškovića koji ovdje važi za najvećeg tajkuna. Znači, Todorić i Tedeski su pojedinačno veći od Miškovića u Srbiji. I mislite će oni sad te milione koje su izgubili tako? Pa ja, pazi, sad, pošto je tamo u toku kampanja, nisam baš siguran da će oni da finansiraju, recimo, gospodina Milanovića. Evo, recimo. Možemo u stvari tako da posmatramo. Da. Ali slažem se da sa tužbama generalno bi trebalo da se stane... Takva klima ne odgovara niti privrednicima, niti ljudima. Mislim da generalno moramo na sve moguće načine popraviti odnose sa u okruženju. Mi jedino gdje imamo suficit kao privreda, vi to znate bolje nego ja, su zemlje CEFTE i zemlje regiona. Te priče velike da ćemo mi osvojiti ruska tržišta i tako dalje su priče stare 40-50 godina i nikad se ne dese. Znači, jedino gdje srpska privreda može da bude konkurentna, to je upravo u okruženju, i ako vi nastavite da takvu jednu atmosferu raspirujete, tu se odnos, mislim i na medije, mislim i na političare, mogu biti samo negativni efekt. Po meni, najbolja stvar koja u ovoj celoj priči se desila jeste ta, da tako kažemo, pobjeda ekonomije koja se desila, i s druge stvari da se ovo više nikad ne desi. To je u stvari najveći benefit čitave ove priče, kada ne bi nikad više bilo. Jednostavno, ne možete vi dugoročne posledice nikad izbrisati bilo kojom tužbom, bilo kojim pojedinačnim aktom. Ne želeći bilo koga da mu sugerišem da on ne tuži bilo koga, nego jednostavno
moramo uvek gledati mnogo veće benefite u odnosu na neke manje, ali u svakom slučaju moramo zaštititi sve one koje posluju na prostoru Srbije. Mislim da je onim aktom koje je vlada Srbije u tom trenutku učinila, pokušalo se, jer to je odraz da u stvari vi možete da parirate nekom. Ja ne mogu da razumem odluku hrvatskog premijera, više ne znam da li je vlada ili premijera, ne znam kako to oni donose u sistemu odlučivanja, ali jednostavno ono je bilo prosto neverovatno. Oni će sa tim pred na izbore ove sada. Pa neko ne misle o tome. Pritom su Srbije i Hrvatska kolateralna šteta mnogo veće igre velikih sila i nečega što u stvari je Mađarska prva povukla potez, koju sada više niko ne spominje, gde su ljudi napravili zid od bodljikave žice u 21. veku i praktično ceo problem je eskalirao nakon Orbanovih poteza koji ne bi ošte sada, nije tema emisije, ne bi to da komentarišem, ali ni Srbija ni Hrvatska realno nisu izazvale ovaj problem. Ali su napravili štete privredi jedne i druge zemlje. Jeste, dobro, ekonomija podigla rampu svaka čast. 45 miliona evra, govore podaci iz asocijacije prevoznika. Bačeno je 120 tona propale hrane i dalje stižu podaci o nastaloj šteti. To je mom kolegi Slaviši Vasiljeviću rečeno u upravi carine. Oni rade punim kapacitetom. Gledamo priču pa se vraćamo u studiju. Asocijacija srpskih transportera još računa novčanu štetu zbog blokade srpske granice od strane Hrvatske, ali za sada se stiglo do cifre od 28 miliona evra. Više od 8000 šlepera je danima bilo zarobljeno, a u cifru ne ulaze takozvani šleperski dani i dnevnice koje su vlasnici šlepera morali da plate, a vozila su stajala. U carini Srbije još računaju štetu jer svakoga časa stižu novi podaci. Mi smo svesni da šteta postoji, s jedne strane direktna, a s druge strane indirektna. Direktna vezana za prevoznike čiji su kamioni, odnosno drumska prevozna sredstva, stajala sa robom dugo vreme, a s druge strane indirektna šteta koja je nastala za sve učesnike u carinskom postupku, govorimo o kompanijama čija je roba dugo stajala. I u svakom slučaju sve ostale u nizu, s obzirom da je autoput, znamo, deonica na kojoj i druge službe rade i koje su praktično propratne vezano za ovaj postupak. Iako granica nije radila, carina Srbije imala više posla jer je radila u vanrednim uslovima. Mi smo izuzetno jako i mnogo radili, pre svega pojačali smo sve ove prelaze gde su postojali problemi koji su bili zatvoreni. S druge strane, neprestano smo informisali naše carinske službenike šta raditi, davali smo informacije i prevoznicima da mogu promeniti destinaciju, da ne izađu iz zemlje preko prelaza koji su zatvoreni, nego da idu i na druge granice prelaze koji su se praktično bili alternativni. Zbog dugog čekanja propalo je i 120 tona raznovrsne hrane, a da apsurd bude veći, tom količinom hrane su mogli migranti da se hrane bar mesec dana, izračunali su domaći špediteri. Kada se sve sabere, preliminarna šteta kod prevoznika zbog blokade dostigla je cifru od 45 miliona evra. Jeste čuli ovaj podatak? 120 tona hrane je propalo, mesec dana su mogli od te hrane se pripremaju obroci za migrante koji su prolazili kroz Srbiju. Je li to najveća šteta posle ovih više dana blokade Batrovaca i drugih graničnih prelaza? U velikoj većini slučajeva kompanije koje kod nas imaju pogone su dobavljači velikih sistema i velikih kompanija. Svuda sada postoji taj takozvani just-in-time inventory gde vi morate da isporučite robu, ne drži više niko velike zalihe, znači vi morate da isporučite robu u roku od 24 sata. Jedna komponenta ako fali, vi ne možete da sklopite finalni proizvod. I tako cela globalna ekonomija tako danas funkcioniše, vi na jedan dan zatvorite granice, to nisu samo štete za tu malu firmu koja je konkretno kod nas. Ceo sistem trpi jer on mora da zaustavi praktično traku i mora da obustavi proizvodnju. Ali vi, Đorđe, smatrate da treba da se prestavi etabak ili ne u ovoj situaciji? Mislim da treba da se stane sa međusobnim provokacijama, da se stane sa tužbama i da nastavimo da gradimo neke normalne odnose, bez obzira da li su izbori ili nisu izbori. Ako ćemo svaki 4 godine ili u Srbiji ili u Hrvatskoj da podižemo tenzije i da trpe i građani i privreda zato što neko
želi da dobije veći broj glasova na desnici, da tako kažem, odnosno ima neku političku agendu koja je kratkoročna i posle izbora će sve da bude u redu. Da su se 90-ih pitali privrede i građana, sigurno ne bi imali problema na ovim prostorima kakvih smo imali. I samo se nadam da smo neke pouke izvukli iz onog vremena i treba budemo malo mudriji i da ne reagujemo na prvu loptu, nego da istrpimo sva moguća diplomatska sredstva i obratimo se baš kao što je učinjeno i višim instancama, na kraju krajeva tu je i Brisel, tu su međudržavni sporazumi. Ne zaboravite da je bio zabranjen ulazak i građanima sa našim pasošima, ne samo kamionima, u jednom trenutku. I to je vrlo opasan presedan, jer to više ne pričamo o SSP-u, to pričamo o slobodi kretanja građana. Znamo da mnogi ljudi... Koja je ideja Evropske unije. Koji je na kraju krajeva, da, ideja Evropske unije, i mislim da apsolutno napori moraju biti u pravcu toga da se ova situacija zaustavi i da počne da se ako ništa razgovara sa hrvatskom stranom o tome kako da se, ovo nije problem, ovo je kriza koja je globalna i mi smo samo to jedan mali deo nečeg većeg, ali u saradnji sa Evropskom unijom, Nemačkom, Austrijom i tako dalje, nekim zemljama koje su tu daleko više stakeholderi u toj jednoj situaciji, da pokušamo da nađemo rešenje i sredstva na prvo mesto kako bi se ti ljudi zbrinuli, transportovali i tako dalje, sve što im treba. Gospodine Dimoviću, a jeste vi razgovarali posle sa tim privrednim, mislim, sa predstavnicima tih kompanija iz Mitrovice koje su pretrpele najveću štetu i šta oni kažu posle svega? Pa gledajte, hoće li ići korak dalje? Naravno da neće posle ovoga. Ono što ostaje i što je meni u stvari u čitavom procesu, pošto učestvujete od trenutka kada jedan investitor dođe od prvog njegovog pisma o namerama, ali tako da kažem, ne prestaje vaša aktivnost kada on dobije upotrebnu dozvolu za svoj objekat. Jedan od vaših aduta je upravo ta blizina graničnih prelaza, je li tako? Pa jedan od logistički, to je jedna od prednosti, ali najvažnija stvar, dobro ste ovo sad me naveli na jednu stvar, to je sigurnost koju investitor ima. Sve vreme oni samo razmišljaju o sigurnosti, bilo ona pravna, bilo ekonomska sigurnost. Svaki investitor. Kada ovakvim čarkanjem, da tako kažem, dovedete jedno, kad bi se to desilo dva ili tri put, svako bi onda... A ko bi razmišljao o Srbiji? Ko bi razmišljao o investicijama? Naše tržište, mi se borimo za investitore sa Hrvatskom, sa Mađarskom, Bugarskom, Rumunijom, Makedonijom, eventualno Bosnom i Hercegovom. Crna Gora je specifična zbog svojih nekih geografskih karakteristika, pa onda nije toliko orijentisana na privlačenje direktnih stranih investicija sa aspekta izgradnje proizvodnjačkih kapaciteta. Vi, ako ovo poremetite, ako ovako dva, tri puta uradite, vi dugoročne efekte negativne pravite mnogo veći. To je ono što mi ne smemo da dozvolimo i što moramo da iskoristimo maksimalno u pregovorima sa Europskom unijom, da više ne padne nikom na pamet da ovako, ne prema Srbiji, ne prema bilo kome, iskoristi jednu od ovakvih mera kao što je hrvatska vlada iskoristila, ja sam ne znam više ni pravo ili nepravo, više ne znam ni šta je uradila, ja mislim nepravo. Nepravo, totalno. Sigurno, po SSP-u, po svemu, moramo sad da razmišljamo kako da dodatno ulijemo sigurnost ovim investitorima. Je li povećan rizik poslovanja sada u Srbiji? Je li Srbija sad, bez obzira na podršku međunarodne zajednice u celoj ovim odnosima između ljudi? Ne, Srbija je u regionu možda. Ja mislim da je najveća šteta zapravo, pored ovih para koje ćemo na kraju tek kad saberemo i odnemo, mislim da je najveća šteta načinjena što su politički odnosi između Hrvatske i Srbije vraćeni na nivo gde su bili pre 20 godina. Dakle, imali smo jedan period, aj kažemo, laganog uspostavljanja nekakvog mira, nekakvih skladnih odnosa u regionu. Stvari su se popravljale iz godine u godinu. I onda je sve to bačeno onako 20 godina unazad preko noći zbog jednih izbora. I pri tome, aj sad, na stranu na gospodinu Milanoviću je da procenjuje šta mu se isplati, šta mu se isplati, ali nekako mi se čini svako ko hoće zdravom logikom da razmišlja, pa ne možete da budete veći HDZ od HDZ-a. Ja mislim da će on ovim samo otirati svoje birače koji su ga, zahvaljujući kojima je on izabran i kojima je prethodne 4 godine bio premijer Hrvatske. Tako da će on da plati također cenu, što mi je jako drago, moram da priznam, zbog svega, zbog načina koji se on ponašao u celoj okri. Da nije bilo takvih odluka hrvatske vlade, ja pre svega gospodina Milanovića, ništa od ovoga ne bi ni bilo. Stvari su mogle mnogo lakše da se reše, nisu problem bile granice,
optužbe da je Srbija namjerno usmeravala izbeglice da idu preko Hrvatske, a ne preko Mađarske, su besmislene. Tako da, potpuno došli smo u jednu totalno šizofrenu poziciju da se stvarna suština problema bače na potpuno u stranu. Niko se više time ne bavi. I mi sad svi pričamo o nečemu što je totalno posledica, a recimo, umjesto da se priča o rješenju problema, pa ljudi, ako se problem ne reši tamo gdje je nastao to, dakle u Siriji, odatle sve potiče, mi ćemo i narednih 5 godina imati iste ove probleme. Pa nadošao je premijer Hrvatski posle 15 dana toga. Dobro, sada, ajte na stranu ova šteta koja je više milionska, ali kakve mi ekonomske, da li možemo ekonomske koristi svega ovoga iz ove situacije da izvučemo kao zemlja koja se vrlo odgovorno ponaša, koja poštuje SSP, kakav je to signal ljudima koji planiraju ovdje da dođu? Upravo ste dali vi odgovor. Mi smo se držali uzdržano, nismo povlačili mere koje su bile suprotno bilo kojem aktu koje smo potpisali. To dovoljno govori o našoj pouzdanosti i o pravnoj sigurnosti koju možete imati kad je Srbija u pitanju. To je jako dobro, to je korist. Mnogo veća korist će biti ako otvorimo ova poglavlja o kojima je gospodin Ćulibrk pričao i apsolutno onda ćemo još dobiti na principu pravne sigurnosti, onda se vezujete, ulazite u jednu, da tako kažem, na jedne šine s kojih možete nekada zastanete na nekoj stanici usput, ali nikad se ne vraćate nazad. Još tog nije bilo koji se vratio nazad sa tog puta. Tako da je to mnogo veće i mi smo u očima oni koji odlučuju o našoj sudbini s aspekta pridruživanja Evropskoj uniji u narednih mjesec dana, sigurno svoj kredibilitet povećali i to je ono što je jako važno je pokazali da u toj regionalnoj politici nismo spremni da iskačemo i neke korake koji su neki preduzeli, nismo mi za njima se zaletali pa krenuli za njihovim. Tako je. Ponašali smo se kao veći Evropljani od onih koji su Evropska unija. To je. Nemojte zaboraviti da i kod nas, kada tamo desnica dobio političke poene na takvim idejama, kod nas se isto to dešava i politički, da kažem, centar se pomera u pravcu jednog, u spektar koji je davno zaboravljen kod nas, dobija na snazi. I ne treba da se iznenadimo ako upravo i kod nas na izborima određene stranke koje sada pokušavaju da politički poentiraju na ovoj strašnoj krizi. Ekonomija je lek za sve. Dobro, evo, gospodine Pešić, nemojte do proleća, ajte da sačekamo još koji mjesec. Vi bolje što znate više nego mi, kažete do proleća. Sačekat ćemo 15. oktobar, jel tako mi će. No, pitanje svih pitanja je kada ćemo, sada država, svi smo to videli i odgovorno ponašali u skladu sa međunarodnim i principima, međunarodnim ugovorima. I sada to je logično pitanje svih ekonomskih pitanja. Znači li to da ćemo brže izaći iz ovog siromaštva našeg? Naše siromaštvo je potpuno jedna duža tema, da tako kažem. Probleme naše privrede su strukturne prirode i to seže daleko u prošlost. I u budućnost. I u budućnost, ali... I sad ćemo da osjetimo da nam se bliže kampanja, da se već zahuhtava. Nama će biti bolje kad budemo proizvodili nešto što će neko hteti da kupi po ceni po kojoj smo to proizvili za bilo koje pare. A zato što ću vam kažem, sad će jedan građan da vam kaže, pošto je to nekak utisak poslednje nedelje kada smo videli papinu posetu u Americi pa da se vozi u ovom automobilu koji je proizveden iz Srbije, je li to je onako dobar znak bio za sve nas, lepa slika u svakom slučaju, taj auto se proizvodi samo u Srbiji. Samo u Kragujevcu. Samo u Kragujevcu. Je li to krenulo nama bolje, jesmo li mi sad zemlja autoindustrije ili čega, koje grane industrije? Nama treba mnogo više od jedne autoindustrije, treba nam to da ne izvozimo kukuruz i pšenicu nego finalne proizvode, da ne prodajemo trupce nego makar grede, da imamo neki viši stepen obrade. Mi smo se vratili u ekonomiju 19. veka gde mi danas ćemo da prodajemo Telekom, a ulažemo u rudnike. Što kaže profesor Zec, mi smo se vratili 200 godine unazad i postoji niz problema zašto mislim da smo daleko od nekog većeg oporavka, ali sigurno da ukoliko politika bude pratila ekonomiju, odnosno stvarala uslove da naša preduzeća, da ekonomski budemo prisutni u regionu Evropi, da će neki pomak na bolje da se desi. Ali daleko smo mi smo na nekih 50% industrijske proizvodnje
od onoga što je bila Srbija u bivšoj Jugoslaviji. U Vojvodini ne želim ni da pričam. Bili smo nekad kao Slovenija, sad smo... Ako se ne varam, posle više od decenije, tek sada će doći neki proizvodni kapacitet i najavljuju se, bar ovde u Novom Sadu, dobro, vi iz Mitrovice imate. Ma ne pričam ja o Mitrovici. Ja hoću jednu drugu stvar da kažem. Priča o reindustrializaciji, priča o proizvodnje, to je u stvari ono što stvara najveću dodatnu vrednost i država mora da donese političku odluku o delatnostima gde su faktori multiplikacije najveći. Kao što je građevinarstvo, kao što su određene vrste prerađivačke industrije, gde se mnogo više ljudi vezuje sa strane i samo taj, da ovo kažem, stalno se širi. To se onda ide kao piramida, samo raste. Mislim da na prostoru Srema, ja, ajde nekako, zadržavam pravo da pričam još o takvim stvarima, imamo šansu da upravo na nekim stvarima koje su potpuno bačene u zaborav. Mi smo brali 88. 9. godine kruške po Fruškoj gori i prodavali ih u Sloveniji, oni pravili sokove. Tako je. I kukali smo da nam je sok preskup. I apsolutno. Mi u stvari treba bukvalno sredstva, ali treba bukvalno sredstva da ulošimo u to da mi tu na licu mesta gde je proizvodimo, pravimo i onda to prodajemo. A ima tržište. To su ta strateška rešenja. Zašto smo mi, ako kažemo, smo išli stojiš daleko od tih strateških rešenja? Zato što nemamo jasnu strategiju. Zato što treba vam kapital, trebaju vam banke, trebaju vam tržište kapitala. Mi imamo kao zemlja kreditni rejting koji je na nivou nekih zemalja u Africi, gde vi kod nas ako želite se zadužiti, prvo ne možete dobiti dugoročna sredstva, ne možete dobiti nikakva sredstva. Imamo 30% MPL-ova u bankama, to su plasmani koji su nenaplativi. To su plasmani koji su ostvarivani od 2005. tamo do 2012. u jednom, mislim, kada i sami znate da je risk bio, ono, niko se nije ni bavio time. Vi danas kao mali privrednik, domaći da kažem, mi izlazimo u susret stranim korporacijama koje ovde dolaze iz nekih svojih partikularističkih razloga i dajemo im velike subvencije, normalno, da to će dati neke rezultate. Ali imate domaću privredu... Dobro, smo izašli iz te priče da samo forciramo strane investitore. Da, da, ali imate domaću privredu koja da bi postala iole konkurentna, da bi domaće preduzeće postalo dobavljač nekog Volkswagena, Mercedesa i tako dalje, njemu trebaju mašine, treba mu hala, treba mu kredit na 10, 20, 30, 50 godina. Nažalost, danas u Srbiji to ne postoji. Vi nemate berzu, obveznice, akcije, vi nemate način dođete do kapitala za razvoj bilo kog biznisa, naročito ne po kamatama koje su... Ima još jedan veći problem tu. Još nekako ide sa proizvodnim pogonima, sa mašinama, sa ljudima. Kada dođete do standarda koje morate ispuniti da biste bili deo nečeg većeg, tu nastaju najveći problemi, jer vi morate potrošiti neko vreme da bi se standardizovali. To sve košta. U tom delu država treba da iskorači. Evo, ja počet ću od opštine, na primjer, Stara Pazova. Svi pričaju o maloj privredi u Staroj Pazovi, u Inđiji, u drugim mestima gde je mala privreda bila razvijena nego što je, na primjer, Zrenjanin, Mitrovica ili neko drugo mesto gde su bili industrijski centri. Tu upravo ti mali proizvođači, njima treba dati podsticaj kako bi oni se standardizovali da mogu da rade za neke kompanije strane koje egzistiraju u Srbiji, a koje su opet u lancu dobavljači nekih velikih svjetskih kompanija. Ja nisam još video u tom pravcu da se jedan finansijski instrument lansirao. Mislim da to treba uraditi. I s druge strane, treba toliki gaz dati u oblasti prerađivačke industrije, u oblasti poljoprivrede, na ovim našim prostorima ovde u Vojvodini, da je to prosto neverovatno. I sa te dve mere, videli biste koliko bismo za godinu, dve dana napravili neverovatan iskorak. Govorite o podsticajnim merama koje bi država trebala da... Ne samo država. Ko? Nego i na regionalnom nivou i na lokalnom nivou. To treba biti sistem koji treba se ustanovi sa zakonom o ulaganjima, koji treba da nam da odgovor na to pitanje. To su jednostavne stvari. Mi sada izdvajamo iz budžeta oko 80 milijardi dinara godišnje za subvencije. I kome dajemo te pare? Koga mi danas subvencionišemo? Ako smo slušali priče da pre par godina poslednjim izborima, ne forciramo više samo strane investitore, bitan je svako ko ulaže. Mi imamo 80 milijardi dinara ove godine u budžetu namenjeno za subvencije i sve će to završiti firmama koje ćemo mi sledeće godine u maju da zatvorimo. 80% tih stvari. A sa druge strane imate agrarni... Umesto da se te pare... Ja sam najveći protivnik ovih subvencija. Kad vidim da je neko dobio, neka velika multinacionalna kompanija dobila 10.000 evra po radnom mestu, ja ne znam šta bi uradio.
zaista. A s druge strane gasite radne mesta u domaćim kompanijama koje su možda sa 200 evra po radniku mogle da zaposle još 100 ljudi. Šta je tu poenta? Znači, čak ne mora da se daje, i najbolje da se ne daje novac. Ako hoćete da nekoga podstaknete, dajte mu poresku olakšicu, da on ne plaća porez na profit narednih 5 godina, recimo. Druga stvar, ono što nedostaje ovde, i malo pre smo i pričali o tom, nema kredita. Ok, nema kredita zato što je svaki treći kredit, banke ne mogu da ga naplate. Niko više, ovde su svi prezaduženi. Drugo, sva im je imovina pod hipotekama, svim kompanije, sve je pod hipotekom. Država sada može da sa relativno skromnim novcem napravi nekog vrstu garantnog fonda. Da onda zove mala i srednja preduzeća iz Inđije, Pazove i tako dalje, koji ne mogu sami pred bankom da se pojave i dobiju povoljan kredit na 5 godina, kaže država, ok. Ali mi nemamo zakon o garantnim fondovima. Ali zašto ga ne napravite ljudi, pa taj zakon može da se napravi za... Vi pričate sa predsjednicima vladi, vi kao predsjednici lokalnih samouprava i mi poslanici... Ja kažem da je to sve jednostavno, to može da se uradi za mesec dana. I onda sa relativno malo novca vi možete da zavrtite da banke... Banke imaju viška para, ne znaju šta će sa njima. Znači, imate najjeftiniji mogući kapital na svetu svih vremena u ovom trenutku. Američka federalna rezerva kamata stopa je nula. Evropska centralna banka kamata stopa nula. Fed ubaci 80 milijardi dolara mesečno, Evropska centralna banka 60 milijardi evra mesečno. Znači, domaće banke ne znaju šta će s novcem. Ne znaju šta će s novcem, oni više nemaju kome da ga daju. Ali naša ekonomska politika se sastoji u tome da mi čekamo da neko dođe iz Vašingtona, iz MMF-a i tako dalje. Ja ne kažem, to su institucije bez kojih se ne može, ali sami možemo da uradimo niz stvari. Ja ću samo postaviti jedno retoričko pitanje. Za agrar, a upravo za agrarno plaćanje. Znači, Hrvatska imala 700 ljudi zaposlenih u upravi za agrarno plaćanje da bi povukla sredstva iz evropskih fondova. I nisu uspjeli da povuku sve što su mogli. Mi smo toliko daleko od toga, a pričamo recimo o poljoprivredi koja je večita lokomotiva... Ako budemo pričali upravo za agrarno plaćanje, otićemo daleko. Večita lokomotiva razvoja. Bojim se preko Save da ćemo otići. Šta znači otići preko Save? Šalim se, kažete gospodine Nedimoviću, zašto vi o tim vašim iskustvima ne govorite Nemanjinovi? Kažete šta je vama potrebno? Ja više ne govorim, ja vičem o ulaganjima i o potrebi da donesemo kao država zakon o ulaganjima koji će doneti jasnu političku odluku koje su naše oblasti. To je politička odluka, pa moramo da nosimo... Ne možemo sve da subvencionujemo. Ne možemo sve subvencionujemo. Ovo mislite, ono laički, jesmo li zemlja, autoindustrija ili smo zemlja... Bilo što je regionalna odluka. Ima jedna stvar. Da li znate kolika je prosječna mašina u srpskoj industriji kad je proizvedena? Pa 70-ih prošlog veka. 74. godina. Zamislite koliko... Pa prosječna starost traktora je 30 godina. Industrijski ciklus je prošlo. I onda pričamo o ovim starim kompanijama. I mi jednom moramo da presečemo u svojoj glavi. Nema tu dalje. Mora tako. Ovo što ste vi rekli. I iz tih sredstava krenuti nove. Mi moramo ići prema stranim investitorima. Iako ja njih ne bih nazvao strane. Oni su registrani po našim propisima. To su domaće kompanije. Ali imate situaciju da u okruženju Mađarska, Makedonija, neverovatan sistem poticaja. Ja nisam mogao da verujem kad sam to vidio što oni daju. To je utakmica. Bore se svi. Vi ako jedan od tih instrumenta otkinete koji u okruženju postoji, automatski ste netržišni. Ali morate još dodatni korak, poreske olakšice. Ima jedan neverovatan zakon u okruženju. Neću namerno zbog ovog što je bilo blokada da kažem iz koje zemlje. Jedan zakon u ulaganjima koji je dao neverovatan sistem poreskih olakšica za takve stvari. Mi moramo otići u tom pravcu, ali morate da razvijete onda poresku administraciju koja je sposobna da kontroliše to. Sistem kontrole. Iz 2006-2007 se vuče priča o podsticaju stranih investitora. To uopšte ne stoji ta priča. Podsticali su se kompanije koje podstiču izvoz. To je suština cijele priče bila. To je što je neko od političara tako ih nazvao, u tom trenutku to je bilo prilično neodgovorno. Što se tako i onda cijela priča o stranim kompanijama zalepilo im negativnu etiketu. Na tri negativne slučaje ne može da se bazira pravilno. A bilo je hiljada. Tu se statistički, da kažem, pedla... Mazar je bitno odakle investitora koji će zapošljati stotine i hiljade. Ali dodatna vrednost je tu minimalno. Mi stvarno ne bi trebali da postanemo nekakva Azija Evrope u smislu stranih investitora. Oni treba da dođu, ali... U kom smislu sa to mislite? U smislu kvaliteta radnih mesta... Jeftina radna snaga. Kvaliteta radnih mesta... Ja ću biti otvoren, pošto nemam potrebu, uzmimo politički korektan. Uzmimo, recimo, Juru.
prosječan radnik tamo nema veću platu od 200 evra. Ima i manju. Država je častila Juru sa, ne znam, 7, 8, 9 hiljada evra po radnom mestu. Proizvode se oni žice za autoindustriju. Super je to. Mi imamo tu nešto izvoza. Tu dodate vrednosti nema. Da uzmemo kukuru, samo da ga sameljamo i da izvozimo kukuruzno brašno, zaradili smo puta dva. O tome mi govorimo. A mi nemamo to. Mi izvozimo kukuruz u klipu, čak ga ne. Pošto treba EPP, neću ja postaći oko ovoga. Sad ste sve pokvarili. Polako završavamo emisiju. Cash krediti NLB banke, fiksna rata i još niža kamata. NLB banka, dobar kredit. Vraćamo se u studio i hajde da zaključimo ovu debatu večeras. Veliki uspeh ekonomije, privrede, biznisa, kako god hoćete, podigao je rampu koju je spustila politika. Ne znamo tačno kolika je šteta, procenjuje se preko 40 miliona evra, verovatno ćemo u narednim danima to saznati. Bliže nam se otvaranje poglavlja i sad dosta smo pričali večeras o poljoprivredi. Šta to znači za jednog građanina? Da li se ta poglavlja, što bi rekli, ovde sipaju u traktori? Kakve to koristi može nama doneti? Pa ne može. Nažalost, mislim da čini mi se stvara opet u sferi politike stvaraju pogrešna očekivanja, loše, jako loše, zato što taj proces će da traje, čak i ukoliko se otvore poglavlja sad do kraja godine. Znači, a hoće, 7, 8, verujete u to naravno? Verujem ili sad ili početkom naredne, sasvim sve jedno. Sad kad smo čekali toliko, ja sam se načekao, mi smo trebali da budemo u Evropskoj uniji 2008. čini mi se, prvi rok, pa 2020. Da, vi pratite te najave. Da, to kao pokretna meta, što bi rekli. Ali u svakom slučaju, kad god se to desi, najveća korist će biti što će Srbija morati da počne da gradi ambijent kakav je postoji u normalnim zemljama, kakav postoji za privredu, da vi ne možete da očekujete preko noći izmene i poreskih sistema i akciza i carina i svega ostalog, pa se uhvatite za glavu. To je ono što smo malo pre govorili, i pravna i ekonomska sigurnost, da vi možete na dugi rok da planirate. Nijedan investitor neće doći u zemlju u kojoj preko noći mogu da se promene pravila igre. Što se tiče samih građana, čini mi se političari bi morali malo da spuste loptu, da olako obećanja. I mislim da je tu i posao, ključni posao medija, zapravo da ih podsjećaju svaki dan šta su pričali, šta su obećavali, da u buduće to ne rade, jer sve što su obećali ništa nisu ispunili, uglavnom. I građani da se naviknu da neće biti još izvesno vreme, sigurno nešto naročito bolje. Mi ćemo ovu godinu ok, završiti sa nekakvim rastom od 0,5%. Naše računice koje smo baš u Ninu pravili, a to je 1,5 euro mesečno da se sav taj prirast BDP-a podeli svim stanovnicima, nikome ništa, samo građanima, to nije ništa, a nastavno to što to ne može da se desi jer će više od 50% toga ide u državnu kasu i tako dalje. Druga stvar, sledeće godine u najboljem slučaju imat ćemo stopu rasta od 1,5%. Mi ćemo tek negde 2018. biti na nivou BDP bruto domaćeg proizvoda iz 2008. Šta smo uradili? 10 godina smo izgubili. Prema tome, ako mi stalno pričamo, evo ga, samo što nije, ljudi će stvoriti nerealno očekivanje i sledeće godine će reći, pa dobro, obećali ste nam, dajte nam sad to što ste obećali. Treba im reći istinu. Čini mi se da su građani Srbije zaslužili jednom da dobiju od političara istinu. Evo političar. Izvolite, gospodine Stojšić. Sve se slažemo, osim da dobiju. Treba da zaradimo. Da zaradimo. Naravno. Konačno da zaradimo. Pa stvorite nam ambijent, otvorite radna mesta, dovedite investitora. Evo, u Novom Sadu najavljuju konačno dolazak neke multinacionalne, i to dve multinacionalne kompanije. U nivou u kom mi učestvujemo u vlasti, uvek smo davali svoj doprinos. Gde smo opozicija, ne bih da pričam o tome. O tome nek priča Republička vlada i grad Novi Sad. Ali želim da kažem da postoji dovoljno domaćih potencijala, uključujući i to poljoprivredno zemljište, postoji industrijski kapaciteti koji su napušteni, postoji naša pamet. Nažalost, mi danas u Srbiji imamo 6%
stanovništva koji ima visoku stručnu spremu. Turska ima 12, evropski prosek je 25, skandinavske zemlje imaju 40% stanovništva koji imaju visoku stručnu spremu i više. I kada budemo... Zato što naši odlaze tamo. I zato što ili neko radi u Čavu. U tom pravcu se ne isplati završavati škole. Trendove gde mladi ljudi odlaze, gde stari ostaju, imamo problem s penzionim sistemom, javnim finansijama i tako dalje, da ne pričamo o aspektu pravne sigurnosti, koji je sigurno broj jedan faktor kada neko kaže da li ću ja doći da investiram u ovaj region. Strani investitori gledaju region. Oni ne gledaju Srbija, Hrvatska, Bosna i tako dalje. Većina njih ne zna ni da izgovori kako se koja zemlja zove. Oni kada ovde dolaze, dolaze da pokriju region. Ako će u tom regionu svaki godinu, dve, tri ili četiri kad su izbori da budu onemogućeni da transportuju svoje proizvode do krajnjih kupaca, izbjegavaće ne samo Srbiju, izbjegavaće i okolne zemlje. Ja očekujem da ćete najaviti neku investiciju koja će uskoro biti realizovana u Sremskoj Mitrovici. Ako me već vučete za jezik, onda mogu da vas pozovem jedino da dođete na otvaranje jednog starog giganta u Mitrovicu, Mitrosa, koji bi trebao u decembru da otpočne proizvodnju, koji je nekad zapošljavao 1000 ljudi, a sad će ponovo proraditi. Strana kompanija ga je uzela, ali oni registriraju kao domaća kompanija. Mnogo kooperanata u Mitrovici i širom Srema i Mačve. Preći ćemo i tamo prema Šapcu. Tako da, jednostavno, to je ono što mi treba pošaljemo kao sliku ovog trenutka. A ono što ste u vašem pitanju, koje je bilo da li ćemo imati korist otvaranja poglavlja, pa prva korist... Sipaju li se u traktor? Pa baš će nekako i da se sipa u traktor. Pošto prva stvar koja će nam sigurno biti na raspolaganju kad obavimo sve svoje institucionalne pripreme, bit će ruralni razvoj, to je stvar koja je vezana za poljoprivredu. Ako ikad i kad dođe, bit će prvo u traktor. I da iskoristite. Pa valjda ćete iskoristiti. Jel verujete, mi ćemo? Od nas zavisi. Znači, neke zemlje su dobile jako mnogo novca zahvaljujući tome i tu postoji jedna jako dobra stvar. Morate da investirate, morate nešto da napravite, a onda vam daju. Ali ono što je dobro, prekinuli smo ovaj negativan trend, krenuli smo u pozitivan, ajde da se ne vraćamo više. Ajde, tako završavamo. Hvala vam puno na pažnji, vidimo se, hvala vam na gostovanju, vidimo se sledeće srede u istom terminu. Hvala kolegama iz emisije Radar i kolegi Slaviši Vasiljeviću iz Beograda, što su svojim pričama upotpunili večerašnju emisiju. Prijatno večer i svako dobro.